Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov izjavio je da što se bude više ratovalo u Ukrajini, to će biti teži uslovi za mirovne pregovore. Predsednik Rusije još ranije rekao da oni koji su protiv pregovora, koji su zapretili Vladimiru Zelenskom da potpiše sporazum u aprilu 2022. godine, moraju da shvate da što više budu primoravali ukrajinskog predsednika da ratuje, to će teži biti uslovi za početak pregovora, rekao je on i ponovio da Rusija nikada nije bila protiv pregovora. Lavrov je također rekao i da Zelenski nije opravdao očekivanje zapadnih zemalja kada je reč o uspesima na frontu, kao i da Moskva sve više vidi signale koji stižu iz Evropske unije o smanjenju podrške Kijevu. To nisu razgovori samo. To su ozbiljne komplikacije koje vodimo u Evropi, u SAD-u. Kada je reč o sredstvima namenjenim podršci režimu Zelenskog, koji očigledno nije uspeo da opravda očekivanja i da postane instrument za podrivanje državne bezbednosti Ruske Federacije, uništavanje njene kulture i istrebljivanje njenog naroda, dodao je Lavrov. Ruski ministar je na konferenciji za novinare rekao i da je nastupilo vreme da NATO i Evropska unija shvate koliko je konflikt besmislenost rata koji su oni sami pokrenuli protiv Rusije na teritoriji Ukrajine. Sve su glasnije reči trezvenih političara u NATO-u i u Evropskoj uniji. Bolje ikada nego nikada. Vreme je da shvate potpunu besmislost rata koji su započeli rukama režima Zelenskog protiv Ruske Federacije, zaključio je Lavrov na kraju.